Poštovani građani Srbije, poštovani građani Šapca, kada neko gostuje na televiziji Nova S, po pravilu priča protiv Aleksandra Vučića, Vlade Republike Srbije i Srpske napredne stranke i neretko laže. Laže i što je laž veća, to je za televiziju Nova S ta vest važnija. Tako je i predstavnik opozicije grada Šapca, gospodin Tufejdžik zvani Trump, završio u vestima televizije Nova S. A lagao je i da mu neko preti, jer ako mu neko preti, ako zna ko je, neka dođe u tužilaštvo i iznese slučaj. Najavio je blokadu i obeležavanje mosta i protesta za 26. maj, kada pristalica Srpske napredne stranke i građani žele da podrže predsednika Aleksandra Vučića na skupu u Beogradu. Zašto baš 26. Pa baš zato što mi putujemo u Beograd i baš zato da izazove i nemire i provocira incidente, i to jasno pokazuje koja je namera opozicije i u Šapcu i u Srbiji. Poziv na nasilje svakako nije demokratija. Kada neko kao gospodin Tufejdžić u jednoj istoj izjavi iznese podatak da 7000 ljudi želi da putuje u Beograd na skup da podrži predsednika Aleksandra Vučića, da podrži budućnost Srbije, a u toj istoj izjavi pozove na blokadu mosta kojim tih 7000 ljudi treba da otputuju u Beograd, jasno nam je šta je pozadina i šta opozicija i u Šapcu i u Srbiji želi da postigne kroz nasilje. Nasilje svakako nije demokratija i mi na njihove pozive odgovaramo uredno prijavljenim skupom u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Dostojanstveno i mirno ćemo otputovati sa našim sugrađanima i odvesti sve one koji žele da podrže predsednika Aleksandra Vučića u Beograd. Dosta nam je krvavih događaja i mislim da je pravi trenutak da još malo ćutimo i pogledamo šta u ovom trenutku i kako da i Srbija i svako od nas pojedinačno preživi ovu tešku i veliku tragediju. Ali čini mi se da su upravo i opozicija u Srbiji, ali i Nova S zaboravili koji su teški i tragični događaji poslužili kao novi razlog da se izađe na proteste. I za kraj, vrlo brzo imat ćemo odgovor šta je istina, a šta laž, već 26. ozbiljan odgovor, a na sledećim izborima potvrda ko govori istinu i ko laže, i upravo i opozicija u Srbiji i Nova S i opozicija u Šapcu na izborima dobija 3%, Aleksandar Vučić 73%, vidimo se na izborima.